Izabela Roselini dolazi u Srbiju prvi put. Biće gošća Beogradskog festivala igre. Sve o njenom dolazku i programu koji planira, naravno, ko bi najbolje mogao znati, već Aja Jung, direktorka ovog festivala. Volim kada ljudi iskreno odgovaraju, pošto su jedno vreme krenuli kao Amerikanci. Znači, kao, kako ste, super. Nismo super, nismo dobro, ali ja znam da je tebi uvek nekako imperativ da baš u tim i kriznim situacijama i teškim situacijama nekako odgovoriš radom. I pomalo si umorna. Jesam, naime, bio je veliki festival iza nas. Završili smo 14. aprila, festival koji je praktično trajao mesec dana, njegov glavni program. I ovo je jedan prosto dodatak na taj 20. jubilarni festival igre. I jedna priča o empatiji, o ljudskosti, o onome čime se Izabela Roselini bavi poslednjih godina, a to je život na jednoj velikoj farmi na domak Njujorka i kao veliki humanista ona učestvuje u svim mogućim akcijama vezano i za nezbrinute životinje, i za životinje, odnosno pse koji su vodiči, na čelu je te velike asocijacije i bavi se ugroženim vrstama i snima filmove o tome i možda je za nas manje poznato osim onoga što je uradila u svom tom, za svoj filmski opus i u industriji mode. Možda je manje poznato zapravo da je ona završila dva fakulteta i dva puta neke čudesne mastere o etologiji, odnosno o nauci o životinjama. Zaista govori o empatiji. Govori o empatiji i znaš šta, ali stvarno u poslednje vreme i pre ovih događanja počeli smo da prepoznajemo to, a ti ja smo ista generacija, to da znam. Jeste. Počeli smo da prepoznajemo kao šta bi, i ono, malte ne, imam potrebu da pozovem ljude da stručno nam objasne šta znači biti empatičan. Jer to je reč kao da je izbrisana gumica. Stičeš li sličan utisak? Apsolutno. Mislim da smo zaista kao društvo negde potpuno otupeli i da ništa dobro nismo naučili ni te generacije koje su došle. Naravno, uz časne izuzetke, ali nismo ih naučili da vole ljude oko sebe, niti smo dali takav primer, nažalost. Toliko je bilo i zla i neke, zapravo možda i pojačano ovim društvenim mrežama, toliko vređanja, toliko strahote u našim životima i svi mi kao pojedinci smo uvek ili često mete tih i takvih napada. Tako da, apsolutno razumem da... Ni tebi nije bilo lako na tom putu? A ja mislim da nikome nije lako ko se malo izdvoji. To je opet deo nekog našeg mentaliteta. Kad govorimo o samoj organizaciji festivala igre, sećam se od onog prvog... Znači, dve decenije s jedne strane smo imali tu publiku koja je aplaudirala, koja je tekovina tog festivala i kojoj sam ja mnogo zahvalna, jer verovatno da bih imala milion razloga da odustanem i ni jedan da ostanem ovde, ali zapravo ta neka publika, taj neki Beograd, pa i Srbija, pa i region koji bi se okupili oko nekih lepih predstava, lepih događaja i nekih emocija na kraju krajeva, davali su mi podstrek. Taj aplauz, znači... Imala si uvek taj istančan osjećaj, kada govorimo o savremenom izrazu, baletu uopšte, da nam dovedeš prestižne trupe svetske i da one uvek pronađu na tom svom rasporedu ipak vremena za Beograd. I hvala ti na tome. E, paš na tom tragu hoću da te pitam zašto Izabela Roselini, u smislu kako baš samo ona, i pretpostavljam da nije lako ili možda grešim ukoliko želje postoji da možemo doći do svakog kontakta i ostvarenja svoje želje, i evo da ona upravo bude u Beogradu i da goz naši grad. Evo, reći ću ti, ona znači dolazi u Beograd kako bi odigrala svoju monodramu, čiji je autor. Predstava se zove Darwinov osmeh i to je ujedno početak njene evropske turneje, a
pre dve večeri bukvalno je dobila jednu prestižnu italijansku nagradu, naime italijanskog Oscara Davide di Donatello u Rimu. Jesi bila tamo tada? Jesi bila u Italiji? Nisam, nažalost, ali evo ona se danas vratila u Ameriku i za svega nekoliko dana dolazi ovde kod nas u Beograd i ova predstava, odnosno deo prihoda od ove predstave, bit će upućen udruženju Beta iz Zaječara koja se bavi zbrinjavanjem i lečenjem tih napuštenih životinja po Zaječaru. Prosto, eto, imamo jedan taj humanitarni moment. A kako je došlo do saradnje, naime pre nekoliko godina, 2017. kada je Mihajl Barišnjikov poslednji put gostovao u Beogradu i u Srbiji, on mi je, znajući da ja uvek se mlatim sa nekim psima, da uvek usvajam neke kućiće, da nikad nemam manje od 3-4 u svoje kući, u svoje sobi, mi je ponudio jednu predstavu, predložio je da Izabela Rossellini dođe sa predstavom koja se zvala Link Link Cirkus i u kojoj su igrale njene dve male kuce, dve čivavice koje su bile trenirane i znale su svakojakve trikove. Međutim, dok smo se nas dve dogovorile oko datuma, jedna od tih kuca je uginula i ona je od tuge i zbog toga što nije mogla ni jednu drugu da nauči tako brzo svim tim trikovima, odlučila da odustane od ovog naslova za uvek. Onda je došla pandemija i evo sad skoro mi se javila i rekla da bi mogla da dođe s jednom predstavom koja do duše nema žive životinje, ali govori o životinjama i vrlo je topla. Čitala sam nedavno jednu kritiku iz Pariza, pošto je u Parizu već igrala, kritičar Figaroa, naime, je rekao da čak ako dođete na predstavu bez ikakve pripreme, bez ikakvog očekivanja, po svemu ćete sigurno na kraju izaći sa nekom suzom u oku. Da, možda je to i najbolje bez bilo kakve pripreme da uđemo u ovo. A iskustvo, monodrama je u pitanju? Monodrama je u pitanju, nema igre. Znači, nije Beogradski festival igre. Ne, jasno mi je. Ona je sama na sceni. Ona je sama na sceni i evo nedavno je tu predstavu igrala i u centru koji vodi Miša Barišnjikov u Njujorku i kažu da su bile ovacije, a ona uspešno vodi jedno svoje pozorište, čak u tom Belportu, mislim, gde je i njena farma koju vodi. A sad dok smo pričali, gledali kadrove sa njene farme, znači u okviru farme postoji teatar. Jeste, u okviru farme postoji teatar i ono što je zanimljivo jeste da je ta farma otvorenog tipa i da zapravo služi svim majkama da dovedu svoju decu od ujutru do uveče kad god žele i da deca uče o ljudskosti i o empatiji tako što će se igrati sa njenim kokoškama, vevericama, sa ovcama, kozama, naravno i kucama. Ona ima mnogo pasa i voli i obožava ove kuce koje su upravo mešanci. Ovi naši. Ulični, da. Da, jel smatra da su one, da one nisu ni Lamborghini, ni Jaguar, nego nešto mnogo više od toga. One su potpuni unikati. Jeste, oni jesu potpuni unikati. Divno je i hvala ti u ime Beograda što ćemo imati ovakvu damu par excellence na našoj sceni i glumicu i humanitarnog radnika, očigledno. I ja pretpostavljam da postoji ogromno interesovanje. Kakva je situacija sa kartama za tu noć? Pa ja mislim apsolutno da će Beograd ispuniti salu Jugoslovenskog dramskog pozorišta i verujem da je ovo sigurno prvo gostovanje i verujem da je jedna vrlo posebna predstava i mogućnost da vidimo tu čuvenu glumicu, model. Ona je bila model dugo godina i još uvek radi u modnoj industriji, što je za svako poštovanje. I na kraju krajeva bavi se i legatom svojih roditelja koji su zaista ogromna imena u svetu i u istoriji filma. I uveli. Kažu, Rusi imaju jednu izreku, a to je godinama dobijate lice kako ste zaslužili za života. Tačno, da, i ja mislim da. Ona izgleda mlado, a mislim da je duhom još mlađa. I ta dobrota. I veruj mi, znači, ne postoji druga tema osim tih životinja i kada želi, zapravo kada mora da prekine telefonski razgovor koji obično traje po 3 sata, to je obično zato što veterinar joj dolazi i mora, na primjer, da vakciniše ovce.
Ja potpuno razumem, ne znam kako da ti kažem čitavu tu strast, jer mi je možda baš ta želja i zamišljam sebe na nekoj farmi sa velikim brojem životinja, možda ipak tih lutalica u najvećoj meri. Tako da su te dve članovi moje porodice, za sada samo dva, vidjet ćemo dalje kako će se sve odigravati, ali kroz taj odnos, toplinu, kažu da često, a ti si živela svuda po svetu, i meni je primjer bilo fascinantno kad u Atini vidim na 40 i nešto stepeni da ispred svake prodavnice je ćasa sa vodom i ćasa sa hranom. I onda sam ja te Grke razumela odmah. Da imaju dušu prosto. Tako je. Da. Kao što, na primjer, u Italiji je dozvoljeno, ja sam često tamo i vodim sva tri psa koja imam, znači svuda putuju sa mnom i u Italiji je dozvoljeno bukvalno svuda da uđu. Znači, to su i supermarketi i restorani, a mogu da ti se pohvalim da su moji psi nedavno bili na izložbi Karavađa u Toskani, u Luki, i da je direktor muzeja izašao i zapanjeno me pogledao kada sam rekla da moram da odsedim u kafiću dok moje ćerke pogledaju izložbu, pa ću onda ja na smenu, pošto imam tri psa, zbog psa pasa, da ono rekao, molim vas, da znam, to smo prijatelji kao iskustvo iz Italije, svih tih Karavađovih slika. Samo se plašim jedne stvari koja može da se iščita, to je, i često smo to i čuli od ljudi sa nekako dugogodišnjim iskustvom, znaš, kao posmatrajući ovaj život počinjem više da volim, komuniciram i razumem se sa nekako tim životinjskim svetom nego sa samim čovekom. To ipak ne sme da nam se dogodi. Ah, ja sam to i tekako mislim da su mi psi značajni, da su mi neka vrsta terapije i njihova radost. To sigurno. I ono što oni meni pružaju. Nikada nisam sama, prosto deca odu negde svojim putem. A i za decu su važni. Jako važni. Moja deca su odrastala. Jer dete je u fokusu svih ovih dana i priča o deci. Apsolutno. Ja mislim da životinja bilo koja, ali pogotovo pas. Jer nije isto imati papagaja i psa. Pas je ipak jedno biće koje je anđeo. Veliko ti hvala i divno mi je što ovom energijom završavamo ovaj deo programa televizije K1.